Drž, ne daj, tu smo ti kratko, razumeš? Farbe mi gume. Donosimo alkohol, ne piju, onda slušaju priču, tamo i glupi skokurac. Eto, to vam je ukratko. Moguće nas već uhapsi. Evo jutro posle paša i bice, prvi put sišli na bazen. Da, prvi put vidimo hotel iz ovog ugla. Iz ovog ugla nismo ni znali da ima. Ali to znači da je dobro. To znači da je dobro. Evo je naša soba tamo. Tako da, vidimo je. E, ko je ovo fazon? Da ja postavljam sve sa Ibice i restorani sa Ibice se javljaju moci da ih reklamiram. Pa kako to? Šta ja postavljam na džabe? Dođe mi polovi moj telefon njihov. To je moci. Hvala vam što gledate Glory Days, dobrodošli u ovaj satanistički hotel, to jest naš. Planili smo sve u ovom fazonu, razumete? Ovako, ovo je četvrti dan, je li tako moci? Četvrti dan na Ibici. Svi su bili u paši, večera se lagano večer, idemo se prošetamo da vidimo što ćemo radimo, vjerojatno ćete gledati i sutra. Tako da, pre svega, subscribe se na kanal i lajkujte ovaj video. Emo, pijemo prvo piće večeras, na šta ne volim svoj klipovima, kao ne mogu da najavim, gledajte, dok došao klip, gledajte, danas ćemo to i to. A mi smo navikli na to, uglavnom znaš šta ćeš da radiš. A sad kad je ovako putovanje neko, bukvalno iz najveće gluposti možda nastane najbolje, nepostigljeno, a možda se ne desi ništa. To me nervira. Pa me možda znaš da ću, a? Pa brate, nije. Šta radiš, čitaš novine na španskom? Čita knjige neki. Kaka, sti som. Ako bude dovoljno ovih pića, onda će se desiti nešto zanimljivo. Pa živjeli, hajde da se desi nešto. Todo lo que nos rede esto. Rade put između Haji... Pa ne mi krivi, čekaj. Todo lo que nos rodea esta. Rade put od Ibice do tamo gde nam je Marina, znaš, bila. I onda... Koja Marina? A Marina za Brodove bila. Aha. I onda nećemo moći kolima, morat ćemo sad idemo Brodom samo. A, uuu... Pa moramo jahtu da iznajmimo. Morat ćemo, Stepo. Znači moramo jahtu da iznajmimo. Puta? U magazinu za DJ-eve piše da put ne radi, ali ne znam kako, ali dobro. Ovo je u komštine. Na. Alamunje. Na. Evo ga početak petog vloga. Mi ga počeli već dan. Malo bilazimo je bicu, eto. 9 ujutru. Šta 9? Šta priječi? 9 ujutru. Ovo je San Antonio, ovde su neki kao restorani, bukvalno ono morski restorani, ali ova ulica, koliko je puno! Prepuno. Da, su krenuli kad gledaš oko onako ka nama je dole i onda... To, krenuli su ka Mambo, kafe Mambo na Ibici, to će otprilike glavno mesto, kafe Del Mar i kafe Mambo. Znači, glavno mesto gde se ljudi ono, tipa, piju i uživaju pre žurke. Znači, kažem, eto, otprilike to je tamo. Momci, pa desto je sad? Joo, nećemo moći! Pa kretenu, jedan na desno treba da idemo. Kapiraš? Pa da. Znači mi treba odavde da... Ujebote čovjek, ujebote crnje, zato ga ne vidim. Ujebote. Dobro, nebitno. Ovako, ujebote crnje stvarno. Znači ovuda, ovako, mi treba da stignemo tamo, skroz do kraja. Jeste tamo? Da! Evo ti ga čamac, brate. Pa možemo da preplivamo. Brale. Pa tako je, sad za... Dobro, posle 10 godina napukao smo kafe Mambo, to jest napukao sam ovde. Iskreno dobar je vibe, ali nije glasna muzika. Dobro bi samo da doživimo Mambo kada je ovo što nam je sada čovjek ispričao, kada je 200 evra, kako beše, osobi nešto... Oco, svaki dan je tako. Svaki dan, da, ali volao bi mi da tako doživimo Mambo, a ne da dođemo... Mi ne da dođemo ovde, nego da budemo tamo kada je... Iz DJ-a i sve to. Da, Dačo, boli ga kurac za Mambo. Jebe mu se za Mambo, znaš, isti mu džavu. Gde će ovo večeras? Okej, ovo je WC Mamba. Ovo u životu nisam vidio. Da imate sve, da uzmete čak i žvake. And my friend here takes cards for tips. Znači, uzima bačiš kartice. Ovo u životu nisam vidio. Gle, ovo uzet ću, bre, boli me kurac. Mambo i Ibica. Mambo i pizza. Evo, pogledajte kako to sve izgleda. Ovo mi je, znači, žurka pre žurke. Ljudi se okupaju i sad zavisi ako imate neke bolje DJ-eve. Mnogo je više ljudi, treba to da nisu neki poznati.
Ben Santiago I za njega čak ne znam ni ja. Hello girls! Da, svi su za žurku. Wow, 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 ovo vam je San Antonio. I ovde je najlepši zalazak sunca. E da u Mambu por... Inače, u Mambu smo postali... He drink very fast. Jep! Ništa, da posle piva u Mambu dobijemo kao piće od kuće, to nisam očekivao, ne znam čime smo zaslužili. Valjda su bili... Malo popričali s konoma. Bili veseli, popričali, da. Raspitivali su i bici. Cilj atmosferu. Da, ali ti si već popio, tako da, znači rekao smo postali kurve upravo, da nam šalju šampanjac. Promo 100 si postao da... Promo 100 na jebici. Promo 100! Ajde živim. Živjeli jebe ga ovaj nebude. Traže to ni momci tamo. A ima i toga, a? Wow! Wow! Bro, šta alkohol? 110 kila, brale. Ko je spreman za vojsku? Šta alkohol čini od čovjeka, svaka čast? A, boli me više! Boli! Moris, pusti me! Neće izdržati! Jebe vas, dva piva, evo šta urade. Cafe Del Mar, on vam je bio... Ja sam popio tri piva i dva šampanjca. Boli mi kurac. On je bio poznatiji od Mamboa, dok Mambo nije preuzeo primat. Eto, to sam znati svi. Dok nije počeo James Skype da pušta na Mambo. Da, prošle godine. Iz moca, moca, šta je ovo bre? Pa nisu, yes, samo upale u kola i idemo, vozimo i po šta sam. Ej, ko si? Ljudi, lepotice. Ljudi, lepotice. Jebi ga, brate. Udale, moca, što si pokupio, gledaj naš kuk se delo, teri u pičku lepo materenu. Ti si pokupio. Mislim, ja si ti rekao, ali... Yeah, I want to... Aj, beš tu kurac. I want to, yes, all right. Girls, you arrived at your destination. I want to show you, no. Here. What? Hiya. Okay. Hiya. Hi. Hi, YouTube. Hi. Hi, Caroline. Caroline, yeah. Okay? Oh, yeah. Okay. Oh, yeah. So now we listen to song. In front of the club. We're not gonna... I've been looking to you now. You have the best taxi in town. See you. The best taxi in town. Yes, fucking. Yeah. Don't you do it? Okay, great. Bye, dear. Bye, bye, girls. Goodbye, pretty girl. Sve ti jebem, šta se dešava na ovoj bici? Jebem ti seme. Ovo sam da je ugrizam. Ugrizam se. Tanja! Ovo će s nama. Ćemo zatvorimo. Tanja! Aj zatvorimo ovu, pojedemo. Otme moje. Nek se ne vraća u Švedsku. Moco. Vidi Debora De Luka nastupa. Kad nastupa Debora? Kad? I hate model. Debora De Luka. Oh, dude. Ne znam kada, ali Debora De Luka nastupa. Here, I come. Kao moco, brate, ja su ove... A mnogo su polupane, jebote, nenormalno su. Ali gledaj suknju na jednoj, to sam htio s njim. Da, brate, ona nema ništa, ona ima ovako, ovoliko. Da. Šta ovo je za parking, a? I ovdje se radi. A jebi ga, brate, mi ti ne idemo tu. Mi ti idemo kući, brate moje. Gledaj ti suknju. Gledaj suknju, molim vas. Šta je ovo, moco? Kako je ovo suknja? Ne znam, i te to važe i sve. Sjajne, voli mi. I love you. A, može? Ne, da, da ću se raspričati. Otraj ih u kurac. Vidimo se, čao. Bye! Ćao, leđe. Gracias, muta čast. Ćao, leđe. I love you, čast. Ćao. I love you. Gracias, muta čast. Hvala se, kaže. Oni konstantno misle smo Italijani. I Francuzi. Amnezija. Amnizija. Vidite ovo? Viš, ovdje su ulazi. To je za lijepi. Tu ćemo mi. Tu ćemo mi, pa normalno. Mi su i pičke, jebano.
da bismo obišli sve znamenitosti Ibice. Sad smo se vozali do bivšeg Privilege kluba, najvećeg kluba na Ibici, naš. Dobro. Znači što, prolazili smo pored Amnezije i bili smo pozvani šta je ova kupola velika. I onda sam setio da, pa to je Privilege. On će sljedeće godine se otvoriti, bit će Universe. Znači njega uzima Ha Ibica, to jest Ujuaje i Ha Ibica i svi oni uzimaju, tako će opet napraviti neko mainstream sranje koje će biti preskupo. Komercijala. A to je bio i on najboljih i najvećih klubova na Ibici. Mi smo se prošetali, ali džabe, to jest provozali smo se, ali džabe ne može ništa se vidi jer je bukvalno sve zabarikidirano i ovaj radi se. Tako da samo kupolu smo vidjeli. Momci, jedan veliki uspjeh za nas. Prvi parking ispred hotela. Ne moramo na stanicu. A nedostajat ćemo onima sa stanice, znaš? Da, bit ćemo zbog, gdje su momci? Mi ćemo da otišli za ovdje. No, šteta. Evo, jedva slušam. Jedva. Momci, večeras ranije kući, a? Hello. Večeras ranije kući, a? Vozili oni glupi engleski njomneziju. Glupe Britanke i sad... Idemo da se odmorimo, idemo da se odmorimo. Ja volim odmor, posle nam napravo. Stiže nam čufta uskoro. Stiže nam čufta, a sutra gorimo, sutra. Dačeo, goriš sutra? Gorimo sutra, gori budvo. Gori jedan. Dačeo je pravi, ne odustaje od burgera. Dačeo, ti jedeš kao nešto morsko. Da. A dobi, ti si promenio malo burger, ali dalje si na mesinu. Ja sam na mesu, neću ništa drugo. Ali dale, osta do osleda. Peti dan jede čovjek burger i ništa drugo. A mi smo jeli isto. Dobro, ovdje je fina tako plaža. Ajmo recenziju burgera, posle da je bitna vlog. O, bravo. Kako nam je uzeo 20 evra crnja na zajbo za... Stoji random lik. Da, ako ćete prođiti ovim putem 20 evra. Mi. Da on nije bio tu prošli, bi ništa se ne bi desilo, ja mislim. Naravno da se ne bi desilo. Zajebo nas je. On je vlasnik puta bio, da, njega su postavili iz opštine tu. Kokina autonomna oblast. Iz opštine. Je, ne može čovjek ni da vas snimi. Fino vam je ovdje. A da, samo u septembru treba ići na more, nikad prate, drugo. Treba ići u julu, i augustu i septembru. I uvijek na Ibicu. I uvijek na Ibicu. Ti si već išao ili na more jedno? Da, da. Ti kako se osjećaš sad? Ja nikad nisam bio na septembru na more. Nija. Nije, da, nija. Da što rekao, septembar mi je kao kraj. Pa to, kraj augusta je kraj mora. Da, kraj letnjih mjeseci. A pogledajte, ovdje zalazi sunce. Ovdje zalazi sunce na onu stranu, tako da neće imati lep zalazak. Ali momci, ljudi, ovaj pesak. Ovaj pesak nije normalan. Koliko je mekan, koliko je mekan pesak. Prosto je nerealno. Nemci? Nemci, Nemci. Kako Nemci? Nemci, ali tamo nešto. Napadaju. Gledajte onaj tamo brodu. Jel onaj žut? kao da je papirati neki. O! Nije ben, ti je život. Šta bi? Šta bi? On me čepilo za zglobo. Šta? Koju paniku praviš na plažu? Ajkula, šeri! A, gledaj dača! Dobra, alo! Raščepilo me ovako po zglobu sam osnovio. Šta? Ne znam. Gle! Dosta kupanja za danas. Uf, pičku, matere. Smrt! Momentalno smrt! Umrit ćemo zajedno. Nema kad ne radiš dobro. Ajmo na 1, 2, 3. Op! E, 21 ujutru, idemo u Eden. Sad, fora je što... Sve nam reci o tom načinu. E, sad ću ti kažem sve. Prošli put smo u Paši došli u 12 i nešto, iskreno, bili smo neki među prvima. Tako da mislim da je u redu. U redu da se ode malo kasnije. Sutra nam dolazi Ana. Ana dolazi u 2 popodne, tako da moramo se probudimo pre toga da bi došli po njun aerodrom. E, evo ga Eden. Sada da vidimo, mi valjda imamo parking. A realno, snašli bi se da parki na ovoj bici uvek može... Da, stvarno, izgleda. Ima kupolu. Da, na ovoj bici uvek možeš da se nađeš za parking. Naprimjer, ovde. Slaba je gužva. Slaba je gužva, ne može auto proći. Jebote, nisam iskreno očekivao ovoliko. Ovoliko čekanja. Da. Ma nećemo mi to čekati, sigurno.
šut! Wow! Eto! Gledajte vi koliki je jebeni klub! Ovdje su babe rime, kod nas babe! Kod nas babe! Šta je room 2 next? Vidi ovdje riba! Neće je tamo me nalazi! Večeras, ne znam gdje bijem, Džuđuls razbija. Znao sam će biti dobro, ali je uliko dobro? Ne, to nisam znao. Ne mogu, već je pola šest ujutru. Idem u kući, idem u kući, ljudi moji. Da li će mi otvoriti kapiju? Da li će? Ne znam. Hajde imam. Za sad neće. Završamo sa Jalom i Bubom. Sutra čekamo Anu i idemo. Idem da jedem nešto i idem da spavam. Eden. Svaka im čast, ali nije moja, nije moj fazan. Najbolji momci u San Antoniju, ja ih nešto lažem, oni ne kapiraju. Svaku noć jedem kod njih i to je to. Što se mene tiče, žurka je bila odlična, idemo spavamo, laku noć. E pa ako nas neko odnese, morat ću mu jebem mater sutra. Tako da, ovdje što se nas tiče, potpuno okej mjesto ostanemo. Da. Skrenu ovuda i nema problema. A kako ćemo da preplašimo neko koji je nama stao na mesto? Sad ćete vidjeti. Prvo, ovo lepimo ovdje. Otvaram brisače. Tako je. Ajde vide kad će stanu više na moje mesto.